Ćao svima! Ćao svima! Ako želite da dobijete pozdrav u sljedećem videu, treba da tražite skrivene bombone. Skrivene bombone. Da napišete tačan broj bombona i desetoro prvih dobit će pozdrav. U prošlom videu smo birale poklon za rođendan Sonjinoj drugarici Anji, koji je napunila 7 godina. 7 godina. A sada da vam pokažemo gde smo bile za rođendan i šta smo sve radile. Mama, gde ovako izgleda ovo mesto da smo došli da igramo golf. Kao što vidite, to je sala sa fluorescentnim bojama. Rekli su nam da se oblačimo u belo, ako želimo da vidimo i prepoznamo jedan drugog, zato što nema klasičnog osvetljenja. I to stvara tako intimnu i magičnu atmosferu. Urađeno je u džungl stilu, era dinosaurusa, ptičice pevaju, baš deluje onako umirujuće. Evo Anja počela da igra hip-hop čim je čula muziku, a Sonja ne prestaje da trči u svim pravcima. Podelili su se na dva tima. I počinje igra. Raz, dva, tri, ura! Evo devojčice se zabavljaju i igraju, a Sonja tamo pozadi igra golf sa animatorom. Na kraju, kad su pustili balone od sapunice, to je sakupilo svu decu u veselom skakanju i jednostavno uživanju. Evo Sonja čak i legla na pod da uživa u balončićima.
Evo taj mali dečak, da, vi ste se baš družili. Happy birthday to you. Happy birthday. Vanja ne pomera se zato što je slikaju. Tu se naravno prosao sok na Sonjinu haljinu, jer mi ne možemo drugačije da posetimo ni jedan rođendan, a da se ne isprljamo, izmažemo ili nešto čak i gore. Ali to se nije bitno, bitno je da deca imaju dobro raspoloženje, da su se super provele, da. Tako Sonja? Da. Je li vam bilo lepo? Super vam je bilo. Eto, to je najbitnije. A roditelji su uvek srećni kad su im deca srećna, tako da smo se i mi roditelji super proveli. Их только трое есть. Давайте дадим маленьким деткам и Анечке, а потом папу меняем. Я хочу. А я должен держать так. Evo sad ponovo slikanje za Instagram i Sonja negde odjurila. Jel i ovaj dečkić mali isto došao da se grli? To je bilo to od nas. Pišite u komentarima da li ste vi kada bili u takvim mestima kao ovaj mini golf. I mi sa Sonjom kažemo svima ćao! Video bilo je 7 balončića. Crveni, ljubičasti, žuti, narandžasti, zeleni i plavi. I plavi. I pre nego što počnemo da pozdravljamo, hoću da kažem da nemojte da ispravljate odgovore, zato što ja to sve u stvari vidim. Jer nije fair prema ostalima koji su prvi napisali tačan odgovor. Ovaj put ćemo pozdraviti sve, ali u buduće nemojte to raditi. Imaš društvo? Ovo su tvoje Meda, imaš Medu i još imaš dve drugarice. To su stvari lutkice mog detinjstva, ove dve ogromne lutkice. Pozdrave dobiju Katarina Živanović. Ćao. Stefan Krstić. Ćao. Marijana Varga iz Novog Sada. Ćao. Umihana Jusić. Tina Obrdalj, Mario Spajić, Teja Kovač, Ćao. Sa kanala Mali Sanjar, Luka Zelić, Ćao. Mihaela sa kanala Mih King Bar Chan, Ćao. Ćao. Meda ti kaže ćao. Antonio sa kanala Master Pro. Ćao. Ćao. Tijana Polić. Ćao. Nevena Petrović. Jana Polić. Ćao. I Milana Miljus. Ćao. Ćao, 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 ćao. Ćao, ćao. Toliko pozdrava danas od nas. I poljubac za Teodoru Stojković i za sve vas. Ćao. Svi su rekli ćao.